opuštena. Še bre kurac. Aha, možeš ti. Opušio bre kurac. Nem te usta smrdio. Mate više, priču. Mene da jebeš. Smećarska izjava nije trebala. Ti ćeš da nađeš nekog. Vidjet ćeš ti da deset tvojih izjava tebi nisu trebala. Tvojih deset nisu trebala. Hoćeš da nađeš. Hoćeš ti mene pričaš... Hoćeš da počnem da te vređam. Ti me savjetaš. Hoćeš da te vređam. Hoćeš da te vređam. Hoćeš da te vređam. Vređaj me, već im uvredio. Hoćeš da nađeš nekog. Hoćeš da pitam te. Pitam te, hoćeš da nađeš nekog. A ti misliš da treba da nađeš. Pitam te, hoćeš da nađeš nekog. Hoćeš da nađeš drugog? Jesam ti rekao za takve izjave da ti to ne treba. Sa mnom se ne igra na taj način. Muško, ženske, pičke materine sa mnom ne igraj. Šta si mi rekao to 10 puta? Jebem ti sunce ti jebem. Samo mi odgovori zašto ti... Mršu pičku materine. Zašto si mi to rekao 10 puta? Ovo ti je posljednje ikada što si izjavila. Posljednje ikada. Zašto si... Sad ćeš vidjeti moje ponašanje. Videću. Sad ćeš vidjeti. Sad ćeš vidjeti... Sad ćeš vidjeti moje ponašanje. Nenade, nemoj videti, to da radiš. Sad ćeš vidjeti moje ponašanje. Ti si meni 10 puta. Ovo ti je posljednje, ikada. Sve će jedno smrdljivo, bre. 10 puta si mi rekao to. Jebem tebe i ove sve smećare tvoje. Pičko jedna smrdljiva, bre. Govno jedno smrdljivo. Smrdljivo jedno govno. Smeće jedno. Ideš dok me ne iznerviraš.